Nutelle. Cool. A šta ja imam? O, cijela tegla mentol žvaka, nije loše. Hana, hajde, počni. Dobro, otvaram. Oho, koliko ih ima. Probat ću prvo jednu. Kako je hladno postalo. Lindsay, od ovih žvaka mi se ledi krv u žilama. Da, stvarno? A kod mene sve u redu, ja uživam. Možda ćeš mi dati malo svoje Nutelle, molim te. Vrlo smešno, Hana. Naravno da ne. Dobro, onda ću te naučiti pameti. Prvo se treba toplo obući. Odlično. A sad ću da sažvaćem što više žvaka. Odlično. Sad imam ledeni dah. Zaledit ću sve okolo. I samo Lindsay. Ne mogu da verujem. Stvarno sam uspela. A sada uzimam Nutellu. Kako je ukusna. Ovo je pravi užitak. Pala mi na pamet još jedna dobra ideja. A šta ako zabodem štapić u Nutellu? Aha, tako je. A sada uzimam jednu žvaku i zamrzavam Nutellu dahom. Da, uspelo je. Može da se vadi. Eto, pogledajte. Dobila sam sladoled. Baš je ukusan. Lindsay mi ništa ne može. Be. Oho, to je flaša medenog žele sa ukusom žvake. A ja imam čokoladnu kolu. Želim da budem prva, jel može? Hvala. Dakle, otvaram i stiskam. Ovo je baš slatko. Da, oduševljena sam. Jako mi se sviđa. Mogu čak i balon da napravim. Jao, pukao mi je pravo na lice. Kakav užas. Dobro je što moja čokolada nikada to neće uraditi. Oho, flaša je također čokoladna. Nevjerovatno. Baš je ukusna. Jao, čekajte, unutra nešto ima. Hajde onda da razbijemo flašu. Da, unutra je gomila čokoladnih bombona. Treba što pre probati sve. Ovo je tako ukusno. Obožavam čokoladu. Ona je mnogo bolja od žvake. Ne samo ne kisele žvake. Ja mrzim sve kiselo. Ni kod mene ni bolje. Ta ljuta čokolada. Kakav užas. Hana, ti ćeš biti prva. Ali ne želim. Zašto mi sve ovo? Dobro. Sad ću da probam. Ovo čak izgleda kiselo. Utrnulo mi je lice. Ovo je ludo kiselo. Uradila sam to. Šta je sa mojim rukama? Požutela sam. Kakav užas. Okej, sad je moj red. Ove ljute bombone izgledaju čak i lijepo. Ne bih ni rekla da su ljute. Okej, sad ću probati. Probat ću prvo malo. Ovo je stvarno dobro. Da, mogu da jedem. Ups, ne. Tek sad osjećam ljutinu. Sve mi gori ustima. Pomoć. Mamice. Lindsay. Ups, dobro. Onda idem ja kući. Wow, to su čokoladne nudle, cool! Hana, a šta ti imaš? Ja imam lepu Nutellu sa ukusom žvake. To je sjajno. Ja ću početi. Prvo treba skuvati nudle. Imam vruću čokoladu. Sad ću preliti svoje nudle. Tako je. Zatim zatvaram i čekam. Bukvalno par minuta. Vreme je prošlo. Može se probati. Miris je prelep. Koristit ću poki štapiće. Da vidimo kakav je ukus. Da, ovo je
mnogo ukusno. I štapići su ukusni. Mogu da pojedem sve za par sekundi. Oduševljena sam. O, ostala mi topla čokolada, a mogu je popiti. I čajnik je čokoladni, nevjerovatno. Dovoljno, sad jemo red. Jedva čekam da probam ovu roze Nutellu. Kako je lepa. A ukus je još bolji. Gledajte, mogu i balon da napravim. Lindsay, ja sam oduševljena. Cool, drago mi je zbog tebe. A još mi je došla ekstra ideja. A šta ako napravim mehurići ne od sapunice, a već od žvake? Gledaj, to će biti moćno. Wow, sjajno! I tako zabavno pucaju. Ana, pogledaj, imamo zajedničko jelo. Ovog puta smo dobili celu tortu. Jedva čekam da probam. Hej, šta ti je? Čekaj, Lindsay, to je moje. Jel vidiš, tu je žvaka. Hej! Stani. Ali tu ima i čokolade. Znači, to je i moje. Tako je. Baš si bezobrazna. Onda mogu sve to da sklonim. Eto, sada mogu jesti. Šta je ovog puta, Lindsay? Trenutak. Jel vidiš? Tu su čokoladne kore. Vrati, Lindsay, želim da pojedem ovu tortu dosta. Ups, baš nezgodno ispalo. Ali baš me briga. Stani, još sam ovde. To je i moja torta isto. Ako ja je neću pojesti, onda niko je neće dobiti, jel ti jasno? Jel tako? Onda eto ti. Kvariš moju tortu, prestani. Da si videla svoje lice. Jel tako znači? Onda eto ti. Eto i tebi. Gotovo. Ovo je borba hranom. Da, i ja ću pobediti u ovoj borbi. Eto ti, jesi htjela čokoladu? A ti držiš žvaku? Hana, sve ovo zbog tebe. Upropastila si tortu i moju odeću. Jel vam se dopao naš izazov? Onda stavite like i zapratite naš kanal. Sa nama je uvek zabavno. Ćao, čao!